Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Više od 11 godina se Centar za istraživačko novinarstvo bavi važnim činjenicama o srpskom društvu koje su skrivene ili nepoznate. U narednim minutima sa urednicom CINS-a Milicom Šarić pričat ću upravo o temama koje su nepoznate široj javnosti. Dobro jutro i dobrodošle. Hvala, bolje vas našla. Želim da vas pitam odmah kojim se to slučajima bavite, odnosno koliko je teško doći do neke teme koje možda, eto, nije aktuelna drugim medijima, ali vama jeste. Naime, pišete o faktički aferama. Pa da, može se tako reći, da. Mi se stvarno trudimo da se bavimo temama koje drugi ili ne žele ili ne smeju da njima izveštavaju. To su pre svega neke priče o političarima, kako pozicije, tako i opozicije. Mi ne biramo prosto ljude kojima se bavimo. Uvek i na svakoj vlasti ćete naći više problema nego što ćete naći u opoziciji. To je prosto fakat. I nama je često izlaze sa nekim argumentima zašto sada baš pišete o Aleksandru Vučiću, zašto pišete o kumu Aleksandra Vučića, zašto se bavite njime, zašto se ne bavite evo Jeremićem ili nekim iz opozicije, mi kažemo pa oni imaju sad vlast. Oni sada upravljaju našim novcem, vašim novcem. Oni se pitaju, ne pita se trenutno Jeremić. Kad se bude Jeremić pitao, kad on bude imao nekakve probleme koje mi možemo da sa činjenicama pokrijemo, vrlo rado ćemo se baviti njim. Jedna zajednička reč za sve tekstove koje se mogu pročitati na vašem portalu, sajtu, jeste novac. Da, novac, da, tako je. Sve se nekako uvek svede na to. Politički uticaj, novac. Mi se stvarno trudimo da koliko god moguće uđemo u te neke tragove gde su otišle pare o kojima pišemo. Međutim, znate, zatvorena institucija je veliki problem. I mi se sad suočavamo zapravo iz godine u godinu sve teže, sve neke veće prepreke imamo da prosto se bavimo ovim poslom. Hoćete da kažete da je pre 10 godina bilo znatno lakše, a da je sada to teže? Pa znate šta, ja ne mogu kažem da tad nismo imali prepreke. Mislim, evo, prosto, ja kad sam počela da radim u CINS-u, mi smo imali tekstove, izbacivali smo tekstove Dragana Đilasa od tada. Znači, problemi postoje sve vreme, ali pristup informacijama, način na koji se zatvaraju institucije pred nama, sada, pa to nismo videli nikada. Način na koji vi ne možete da dođete do osnovnog podatka, koliko je potrošeno, evo, to sam ja tražila prošle godine od Agencije za borbu protiv korupcije, kao novinarka CINS-a tada, tražila sam podatke o tome šta su političke partije uzimale kao sredstvo obezbeđenja za svoje finansiranje. To su zajmovi, krediti itd. Agencija za borbu protiv korupcije, Agencija za borbu protiv korupcije je odlučila da će to time da bude narušen javni interes, da će ja time da povredim njihov rad, prosto interes ovog društva i odbili su moj zahtev za tim informacijama. I sad poverenik za informacije je naravno odlučio moju korist i rekao da ostavite podatke novinarke CINS-a. Oni ne samo da to nisu radili, nego pre nekoliko nedelja stigla i tužba od strane Republičkog javnog tužilaštva protiv poverenika za informacije od javnog značaja zbog toga što je nama naložio da se dostave dokumenta. I meni evo stiže pre dva dana zahtev od strane Upravnog suda koji dobro radi svoj posao. Ja moram da pohvalim da to je jedan sud koji još uvek ovoj državi se drži dobro. Mi stiže zahtev za odgovor na tu tužbu kako bi ja pomogla povereniku, odnosno CINS, da pomognem povereniku da prosto pobedim u tom sporu. I mislim da, ja se stvarno nadam da će to zapravo da bude kako treba, da će onako i dobiti te podatke. Možda sam malo optimista, podaci vjerojatno nikada neće stići, ali ja se nekako nadam da će taj put da se isprati i da ćemo mi doći do tih podataka. I pretpostavljam da ova jedna zatvorena vrata nisu jedina na koje ste naišle tokom ovih 11 godina. Da, naravno, toga ima sve više. Jedno vreme smo pisali o podacima, zapravo smo jedno vreme dobili podatke od Uprave za trezor. Uprava za trezor vodi prosto računa o finansijama između različitih ministarstava i privatnih lica, između ostalog, naravno, sad malo pojednostavljujem stvari da bi bilo lakše i gledalacima da razumeju. Oni imaju podatke o tome koliko je, na primjer, agencija AOFI, agencija za finansiranje izvoza, para dala Pinku. Eto, Pink kao jedna nacionalna, televizija s nacionalnom frekvencijom, konstantno dobijala kredite od AOFI-a.
I sad mi smo pisali o tome, kolega je pisao o tome, koleginica, i nakon toga se uprava za trezor zatvorila. Prosto više podatke je jako teško dobiti. I to je sad mučenje, znate šta, vama treba za jedno istraživanje nekoliko meseci, ali vi ako ne dobijete podatke, vama treba nekoliko godina. Tako da, to je samo evo još jedan od primera nedobijanja podataka. Samo da se vratimo i na prethodnu temu, pomenuli ste kredite i zajmove i za političke partije, odnosno stranke. I šta ste saznali u tekstu, odnosno do kojih informacija ste mogli da dođete? Da, znate kako, mi još uvek nismo, ali dobro što ste to pomenuli, još uvek nismo objavili jedan tekst, nadam se će on da bude u što skorijem nekom roku, o tome na koji način zapravo se ti krediti koriste. Evo, za sada vam mogu reći da smo objavili u januaru tekst o tome da je Srpska napredna stranka primila kao poklon prostorije na Novom Beogradu, koje trenutno koriste kao sedište beogradsko. Znači, oni trenutno sedu u prostorijama, to su neke, recimo, tri prostorije, sad nemam ga sedniku nikog kvadrata, nije ni važno, koje su oni tamo dobili od svojih odbornika i još 20 drugih članova. Ali što znači to dobiti na poklon? To je u vlasništvu tih odbornika ili? Da, o tome jeste caka. Radi se o tome da je taj poklon prevazilazi vrednost koja je dozvoljena zakonom o finansiranju političkih aktivnosti. Znači, vi po zakonu možete da primite na poklon, na primjer, ovaj 100. Vi možete da primite na poklon do određene sume tih nekih godišnjih primanja, imate neki prosek sa računa. Međutim, ne možete primiti na poklon nešto što je vredno 3,1 milion evra, to prosto nije moguće. E, oni su uzeli takve prostorije, primili ih, lepo je Aleksandar Vučić potpisao taj ugovor i na taj način su dobili prostorije. Ali u čijem je vlasništvu su bile te prostorije? Te prostorije su bile u vlasništvu prethodno jedne firme koja je propala, Vet Farma, a onda potom su prešli vlasništvo ljudi koji su, da kažem, možda neke ljubavi prema svojoj stranci, te prostorije kupili. I onda su ih poklonili sa sobom. Da li možda znate i za koje iznose? Pa, znate šta, ja ne znam koliko je ko od njih, to je konzorcijum lica bio, ja ne znam koliko je ko od njih dao novca, to ne možemo prosto da uđemo u tom trag, dok ih ne pitamo lično, a i to isto planiramo, da vidimo ko je koliko učestvovao, ali jedan od njih je zapravo ispred konzorcijama, to je odbornik iz Kruševca, on je poklonio te prostorije SNS-u. Protiv koliko funkcionera trenutno u vlasti se, da kažem, sprovodi neki postupak, koliko njih je trenutno u postupku? Da. Znate kako, mi smo napravili, CINC je napravio bazu podataka. Baz, je li tako? Tako je, da. Baza funkcionera se zove i ona je dostupna na našem, odnosno na podsajtu funkcioneri.cinc.rs. Tu smo obradili 2700 postupaka. U pitanju su postupci koji se vode godinama unazad, nisu svi aktuelni. Među njima se nalazi aktuelni, sad već možda bivši predsjednik opštine Brus. U kakvom je on postupku konkretno? Pa on je, evo sad će me koleginice da me ne zamere, on je imao postupak pred jednim tužilaštvom. Ajde, sad ne bih se baš bavila puno detaljima, da nešto slučajno pogrešim, pošto mi baš vodimo računa o tome da svaka reč koju koristimo u tekstima i koju izgovorimo bude potkrepljena činjenicama. Ja se ne bih smela da iznosim previše detalje o tome, ali evo na našoj bazi, ako ukucate njegovo ime, prezime, i izaći će vam prosto sve informacije o tome koje imam. I ko se nalazi još na listi baze funkcionera, kako ste vi to nazvali? Pa tamo možete pronaći Sinišu Malog, možete pronaći Anu Brnabić, možete pronaći osam ministara iz vlade koji su imali nekakvu vrstu postupka pred agencijom. Evo samo da pojasnim, to su sve postupci koji se vode pred agencijom za borbu protiv korupcije, odnosno koje je ona sama pokrenula. To može biti za nedostavljanje finansijskog izveštaja na vreme, jer svaki funkcioner mora da dostavi izveštaj o imovini i prihodima. Oni to ne rade, često ne urade uopšte ili zakasne u tome, ne dostave tačne izveštaje, dakle nešto lažiraju. Da li namerno ili slučajno, oni su uvek pravdaju time da su zaboravili na to, da nisu znali da su to morali da urade. Sad, da se razumijem, mislim, evo da budem potpuno iskrena, Agencija za borbu protiv korupcije jeste napravila formular koji se može tumačiti na višestruke načine, ali šta ih je sprečavalo da pitaju, ako im nije nešto jasno,
izvolite, obratite se agenciji, pitajte advokate, pravnike u tim službama, kako se to popunjava i sve lepo šta imate, šta posjedujete, šta primate od države na papir. Tako da, mislim, može se naći i dosta, dosta zanimljivih lica iz, pa iz opozicije i sada iz, sa vlasti. Da li ministri samo ne znaju da popune te podatke ili ima i zaista nekih većih nepravilnosti? Verujem da sada to interesuje mnogo naših gledalaca. Pa mislim, ima većih nepravilnosti sukob interesa, na primjer. Imate ove funkcionere koji su bili sukob interesa. Ko, na primjer? Pa evo, mi smo pisali o, pisali smo o Emiru Kusturici koji je bio sukob interesa. Ove, nakon toga smo dobili tužbu od, od gospodina Kusturice, odnosno naš pređašnji urednik Dino Jahić je tada tužen. I to je vrlo zanimljivo sada kako se stvari nevjerovatno namještaju, nevjerovatno naravno pod znacima navoda. Kada je Dino Jahić tužen kao urednik CINS-a, neko koji je odgovoran za sve što mi objavimo, to je bilo zato što smo odbili, CINS je odbio da objavi odgovor Kusturičin. Taj odgovor je bio nevjerovatno opširan i sadržao je uvrede i mišljenje njegovo, što sud naravno nije priznao, jer vi mišljenje niste obavezni da objavljujete. Vi morate fakte, odnosno neko ko vam obori činjenice, vi morate to da objavite, ali vi mišljenje neće o tome da smo mi ovakvi i onakvi, sad mislim stvarno čim se sve služe neću ni da govorim, to ne moramo da objavimo. Mi smo naravno odlučili da to ne objavimo i dobili smo posle toga na sudu ovaj Kusturicu. Šta se onda dogodilo? Da li je gospodin Kusturica bio ljut zbog toga, ja ne znam, ali posle nekog vremena Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, je sazvao konferenciju za štampu gde je pitao šta vama znači ime Dino Jahić. Nijotkuda. Znači, to što je bilo tema konferencije za štampu. On je samo počeo prosto da proziva na neki način našeg urednika, da govori Dino Jahiću kao nekom stranom plaćeniku, kao osobi koja je došla ovdje da ruši zajedno sa Europskom unijom režim i tako dalje. I vi sad imate otvorenu pretnju praktično za našeg tadašnjeg urednika, odnosno za CINS, za novinare CINS samim time. Ja, vi niste uopšte sigurni šta će sutra pristaviti s tog istog Dodika da urade. I naravno, evo, skoro je bila vest da je Milorad Dodik zaposlio Kusturicu. Da, savjetnik mu je. Tako, kao savjetnika. Znači, zvanično je počeo da ima 1000 evra od države mesečno. Od te države, naravno. E sad, to bi se možda nadovezala na pritiske na medijima generalno. Ovo što se dešava N1 ovih dana, način koji su oni izveštavali sa protesta je vrlo otvoreno pokušali su vrlo otvoreno da ga diskredituju. Ne mu kažem diskreditovan zato što nije diskreditovan, makar ne u mojim očima. Ne vidim šta su to kolegi pogrešno radili. Oni su izveštavali sa protesta za vikend. Oni su radili svoj posao, prosto, oni su bili jedini koji su mogli u životu da prenose i mi niko od nas ne bi znao šta se tamo dešavalo da oni to nisu radili. I meni je jako žao zbog toga i to je jedan od vidova pritisaka s kojim se mediji nezavisni u ovoj zemlji često suočavaju. Drugi vid je, na primjer, kroz poreske inspekcije, odnosno njihove nadzore. Mi smo skoro objavili tekst o tome da je poreska inspekcija u Nišu takve nadzore pravila, odnosno načina koji je prosto kontrolisala te medije, zapravo ukazuje onako 2+2=4, to smo eto mi uradili, da je bio pritisak u pitanju. O čemu se radi? Južne vesti kao novinar Južnih vesti putem Zakona o pristupu informacijama od javnog značaja tražio od 2012. do 2018. godine podatke o svim poreskim inspekcijama u Nišu, odnosno Nišovskom okrugu. Oni su te podatke uspeli da dobijemo. Mi smo tražili nešto slično. Mi smo tražili da vidimo sve nacionalne emitere kada je poreska inspekcija kontrolisa. Naravno, dobili smo ništa. Mi smo dobili odgovor od poreske inspekcije zato što njima prosto nije u interesu očigledno da nama daju te podatke. Pa smo zato uzeli od kolega iz Južnih vesti sav taj materijal, neobrađen, sirov, i mi smo ga obradili. Kolega konkretno je pisao o tome. I onda smo zaključili sljedeću stvar. Vi imate firme, odnosno medije, koji su povezani sa vlašću u Nišavskom okrugu, odnosno konkretno Nišu, koje imaju velike prihode, a koje su kontrolisane podjednako ili manje puta od strane poreske inspekcije u odnosu na Južne vesti. Znači, KCN ima 16 puta veći prihod Kopernikus od Južnih vesti,
a kontrolisani su 4 puta, dakle isto puta koliko i Južne vesti. Onda dalje, vi imate firme koje su povezane, odnosno medije koje su povezane sa Gašićem, sa sinom Bratislava Gašića, direktora BIA, koje nisu kontrolisane uopšte, od kako su u njegovom vlasništvu. Mislim, to su sve, to je sve ukazivanje na način na koji se vrši ta, ajde, pritisak na nezavisne medije. Ja se ne znam da li ovaj, TV Naša ima takve probleme, da li se vi suočavate sa time, ovaj, mislim, ja prosto ja bih volila to da čujem od vas, ali CINS isto ima nekakve vrste pritisaka koji svaki dan ovaj, stižu do nas. Sad, to nije još uvijek poreska inspekcija, nadam se neće ni biti, ali pritiske trpimo svi. Zastrašivanja. Dobro, ovo je sve neki vid jeste zastrašivanja ukoliko funkcioner prozove nekog novinara, urednika i tako dalje, samo zbog toga što radi svoj posao. Šta je to što, kada govorimo o medijima, o čemu vi takođe pišete, pisali ste i o Tanjugu? Jesmo, da. Mi smo iskoristili medijsku strategiju za koju je zapravo javna rasprava tekla tokom februara. Mi smo iskoristili tu priliku da podsjetimo naše čitaoce ili naše nove čitaoce koje možda ranije to nisu videli na tekstove o Tanjugu koje smo pisali. U čemu se radi? Sada je medijskom strategijom predviđeno rješenje za Tanjug. Rješenje za Tanjug koje je trebalo da bude ugašen krajem 2015. godine, se traži 2019. godine i 2018. se tražilo prethodno medijskom strategijom, to je propalo, nije ni važno, tražimo ga sada. Da li će Tanjug da bude novi javni servis? Svi izgledi su da hoće. Da prosto, eto, to nikad formalno, naravno, nije potvrđeno, ali evo, meni to tako deluje, da mi idemo ka tome da je Tanjug postane javni servis, agencija, naravno, koja će da služi, nadam se, ne kao RTS, ali sva prilika je da hoće, ove vlasti, jer trenutno se tako ponašaju, trenutno su glasilo ove vlasti. I, dakle, mi smo iskoristili tu medijsku strategiju i te neke opcije za Tanjug koje su spomenute, da podsjetimo na način na koji Tanjug dobija već godinama novac. Dakle, 2015. kad su ugašeni, odnosno kad je trebalo prestano sa radom, Tanjug je dobio od državnih firmi, putem nekih ugovora koje je sklopio sa njima, milione dinara, založili su neke umetnine koje su imali u svom vlasništvu, su založili kako bi im grad Beograd odložio plaćanje poreskog duga na 60 meseci. Mislim, tako neki, ima tu još sada prosto tih nekih problema sa Tanjugom i načinom koji Tanjug dolazi do novca. I onda se mi sutra pitamo pa kako ovaj medij opstaje. Ja nisam sigurna da ljudi u Tanjugu znaju kako te medije opstaje, a nisu im neke plate, da budem iskrena. I ja ne znam da li se oni pitaju odakle dolaze njihove plate. Mislim, to su sad sve problemi kojima se CINS bavi, kojima ovde ne postoji, čini mi se, neka malo medija želi danas da se pozabavi temama koje su više nego dnevne. Ja mislim, sad stvarno trudimo da budemo lider na tom polju. Postavlja se pitanje i kako politika također, šta će biti sa politikom? Možete se baviti i tim pitanjem možda? Pa, znate što, mi smo pisali u okviru istrage 24 privatizacije, CINS je napravio prošle godine podsjet ceo 24slučaja.cins.rs, gde smo obradili 24 sporne privatizacije koje se tako nazivaju u društvu. Među njima su politika novosti, generalno mediji, ali kao, naravno, s akcentom na njima. Tu se ispostavila jedna jako zanimljiva stvar, da zapravo akcije u novostima su vrlo sporne. Šta to znači? To znači da jedini ko sme trenutno da upravlja novostima jeste država. Dobro. Mi smo došli do tih podataka, koleginica Anđela Milivojević je došla do tih podataka šta se dešava sa vlasništvom novosti, odnosno da najveći deo tih akcija uopšte ne bi smeo da bude korišćen, ne bi smeo njima da se upravlja. Sad to je vrlo komplikovan jedan proces, na koji način je zapravo zabranjeno upravljanje tim akcijama, ali ajde da kažemo da se svodi na to da 30% akcija u ime države i da jedino ona sme njima da upravlja. Mislim, to je sve, ovo se priča zato što se medijskom strategijom ponovo su se povukle na površinu ti neki problemi sa politikom, novostima i generalno državnim medijima koji nikako da budu privatizovani, iako je to moralo da bude gotovo 2015. godine. Kada govorimo takođe o
aktualnim temama kojima ste se bavili i tu su mini hidroelektrane iza koje je vaša novinarka i dobila nagradu. Jeste, da, Dina Đorđević je dobila nagradu za mladu novinarku. Ona je zajedno s Vladimirom Kostićem, njih dvoje su, eto, prosto tandem naš za MHE. Oni pišu i prate svako dešavanje u oblasti malih hidroelektrana, izgradnje malih hidroelektrana, njihov rad, novac koji se dobija za njihov rad. To je sve CINS, mogu slobodno da kažem, i prvi smo počeli time da se bavimo i nekako čvrsto stojimo na tom terenu. Poslednja stvar koju smo objavili u vezi sa malim hidroelektranama, u stvari dva teksta. Jedan tekst se bavi time kako je saradnik Miloš Pandrc, je nekadašnji saradnik, makar po onome što mi znamo, nekadašnji saradnik Darka Šarića, koji je, ajde da kažem, poznat, odnosno koji se vodi kao neki drug lord, ne znam kako bi to nazvala, ali u svakom slučaju je optužen za šverc kokaina i on je bio u toj grupi, Miloš Pandrc je bio u toj grupi i bio uhapšen u Južnoj Americi zbog toga što je učestvovao u tom švercu. E, on je vrlo zanimljivo se uključio u posao sa malim hidroelektranama. Dakle, odjedan put imamo Šarićevog saradnika u posao sa malim hidroelektranama. Šta nam to govori? To nam govori koliko je unosan taj biznis. Koliko zapravo, jer vi imate ljude povezane, imate Nikolu Petrovića, kuma Aleksandra Vučića, imate, dobro, EPS, naravno, kao elektroprivredu Srbije, koja se takođe bavi tim poslom. Imate ljude bliske vlasti, imate sada saradnika bivšeg Šarića, koji se upliće u taj posao i ima svoju mini hidroelektranu. Da se razumemo, on više nije u toj firmi, ali nam je njegov otac rekao da je on kontroliše. Znači, faktički, i dalje njegova, koji je u tom nekom unosnom poslu. I mi smo pisali o tome da je skoro izašao tekst o tome koliko je novca država dvojila za tu struju iz malih hidroelektrana, pošto vi imate pravo, kada izgradite MHE, da tražite od države novac za tu struju koju proizvodite. I vi postajete takozvani povlašćeni proizvođač. Između ostalog, mi smo pisali o tome da su mini hidroelektrane povezane sa Nikolom Petrovićem, kumom Aleksandra Vučića, te koje dobijaju novac. Odatle, mi smo čak našli jednu novu mini hidroelektranu, Virovci, za koju smo napisali u tekstu novom, u čijem je vlasništvu. Napisali smo da je u vlasništvu gospodina Mihajlovića, koji nije poznat javnosti. Napisali smo na koji način mi povezujemo Mihajlovića sa Nikolom Petrovićem. E, onda su se javili gospodin Mihajlović i gospodin Nikola Petrović. I na koji način ih povezujete? Oni su, sad to je naravno šema firmi, kompleksna, kako to obično biva u istraživačkom novinarstvu, gde vi kroz neku hrpu dokumentacije dolazite do toga koja firma je s kim povezana. U suštini, o čemu se radi, oni su radili zajedno, oni rade zajedno. Oni su se smenjivali u firmi koja je osnovala ovu firmu koja drži Virovce. Znači, on je čovek, Nikola Petrović i taj Mihajlović su imali, ajde kažem, udela i bili su direktori i tako dalje u toj firmi koja osnovala ovu firmu. Sada je vlasnik te firme koja drži Virovce, taj Mihajlović, što mi nismo uopšte ni sporili, ali prosto, eto, gospodin Petrović i gospodin Mihajlović su želeli da mi njih ne spominjemo u tekstovima. CINS je odlučio i ovoga puta, kao u slučaju Emira Kusturice, da ne objavi ceo odgovor gospodina Petrovića i Mihajlovića. Mi smo odlučili da odbijemo samo one delove odgovora koji se tiču fakata. Oni su se pobunili i ajde da vidimo da li će prosto, postoji mogućnost da će nas tužiti, ali eto, za sada mi radimo svoj posao, objavljamo odgovore o onim delovima koji su tačni, oni ne krade svoj, njihovi advokati ako moraju, mislim, ja bi stvarno prosto volala da mi imamo što manje tužbi protiv medija u Srbiji, jer je to i zaista vid pritisaka novčani i svake druge vrste, ali kad radite svoj posao, negde na kraju morate i da očigledno trpite posledice. Koliko firmi je upleteno u tu, pa možemo slobodno reći, posao, biznis sa mini hidro elektranama, pardon? Pa znate šta, evo sad razmišljam, mi smo otkrili da je prethodne godine 100 firmi dobilo
novac od države. Mislim, to da kažeš novac od države, to je novac vašeg mog računa za struju. Jasno. Tako da, mislim, mi dakle, odbijamo... Tako mi je, finansiramo mi... nešto sa čime se ne slažemo, sa izgradnjom mini hidroelektrana. Pa, mislim, sad, da li se mi ne slažemo, ja lično mogu to da posmatram iz perspektive urednika medija koji piše o tome i mi pišemo o ljudima i o protestima, pratili smo i te proteste, koji se ne slažu sa time. Koji se ne slažu sa time da su mini hidroelektrane dobro rešenje za nas. Naravno, da. Ja. Također ste, pomenuli ste 24 sporne privatizacije. Koje su to sporne privatizacije? Podsjetite nas. Pa znate što, mislim, ima ih 24. Dobro, ne morate sve, ali hajde nek. Ima ih baš dosta. E sad, evo ovako, koje bih ovako izdvojila? Pa znate kako, C Market je možda najpoznatija. Slučaj Azotare koja je skoro ugašena prošle godine i otišla u stečaj. Sad pokušavam prosto da ne pogrešim jednu informaciju jer provera činjenice je nama jako važna i kad govorimo i kad pišemo. Tako da evo, recimo jesen prošle godine je otišao u stečaj ta Azotara, HIP Azotara. Mi smo pisali o tome na koji način je ona privatizovana, gde je privatizovao Dušan Stupar tada zajedno sa konzorcijom jednim litvanskim, na koji način je ona posle toga oštećena. Taj postupak se inače još uvek vodi, to je vrlo zanimljivo. Većina tih postupaka zapravo su u toku ili su odbačeni ili su prosto nikad procesuirani do kraja. U slučaju Azotare ispostavilo se da je ona nakon privatizacije ugrožena prodajem jednog elementa, nije bitno sad da ne ulazimo u detalje, da je ona netačno ugrožena, onda posle toga su oni povukli iz tog posla, protiv njih je 2012. godine pokrenut postupak, sve se radi oko izbora, to je ovde drugačije ne može, očigledno niko se ne goni ako izbori nisu, iako nije član opozicije, vi ste vlast i tako dalje. I nakon toga na koji način je prosto ona sa njom rađeno. Mislim, vrlo su kompleksne priče i ja bih voljela da građani znaju da mogu na 24 slučaja CINS-RS da nađu neke ideje suma sumarum i naravno priče i dokumenta. Mi smo gledali 1000 dokumenata o tome. Šta je zapravo MUP otkrio. Mi smo čak uspeli i početkom ove godine dobijemo novu dokumentaciju koju se nadam da ćemo uspeti da obradimo ove godine i da ljudima prikažemo šta je policija otkrila u vezi tih večitih slučaja, pošto su na njih svi zaboravili. Oni nikada nisu skinuti iz dnevnog reda Evropske unije. Ne znam da li smo nešto zaboravili, ali hajde da sad, kada sumiramo sve ove teme i ove slučajeve, možemo slobodno reći, kako ocenjujete rad Agencije za borbu protiv korupcije i drugih, kako bih rekla, i drugih frontalnih preduzeća od kojih tražite, odnosno institucije od kojih tražite informacije? Da. Joj, to, da, Agencija za borbu protiv korupcije, znate, nekad se osjećate onako malo, zaista se zapitate, da li mi svi imamo isti cilj? Da li CINS koji istražuje korupciju, koji objavljuje bazu funkcionera, koja je inače potpunije od baze funkcionera koju ima Agencija za borbu protiv korupcije, čak ja sad ne znam da li su oni vratili na svoj sajt sve podatke, ali jedno vreme su ti podaci bili nedostupni na sajtu agencije, tako da su mogli čitaoci, građani, mediji da ih nađu samo kod nas. Sad mi koji na neki način pomažemo njima svojim radom, koji se borimo protiv korupcije godinama unazad, koji smo dobili nagradu, ajde da kažem, Evropskog Pulitzera, odnosno European Press Prize, smo dobili za svoj rad u borbi protiv korupcije, Anthony Lewis Award, koji je na svetskom nivou. Mi koji smo dobili, koji prepoznate naša borba za, ajde da kažem, bolje društvo, odnosno protiv korupcije u ovom društvu, i koji dobijamo takve odgovore od Agencije za borbu protiv korupcije. Ignorisanje, odbijanje, evo, tužba protiv poverenika jer je stao na našu stranu, konstantno se doživljavate kao neprijatelj. I mislim, ja mislim da to više govori o njima zapravo nego o nama i o tome da je ta Agencija za borbu protiv korupcije potpuno jedna urušena institucija. Oni svakim danom donose nove odluke, postavljaju tog direktora Sikimića koji je upleten u te političke neke igre. Mislim, znate, vi na sve načine institucije koje imate, imate ih malo, omalovažavate i unižavate, a tamo ima ljudi, isto kao na RTS-u, koji stvarno rade svoj posao časno. Ali oni ne mogu da dođu do izražaja. Mislim, sad naravno pravim paralelu, zato što mi svi
posmatramo kao RTS kao medijsku kuću koja nešto ne radi kako treba. Ne, tamo imaju ljudi koji rade svoj posao kako valje, imate ljude koji im to koji ne dozvoljavaju. Imate ljude, naravno, koji su prosto izgubljeni u celom tom šta je objektivno novinarstvo, šta nije. Njima ništa nije, ja mislim, jasno, ali imate isto tako, imate agencije za borbu protiv korupcije, ljudi koji časno rade svoj posao, koji su neki su i otišli odande, neki su smenjeni, i to neko urušavanje institucije. A ostale institucije? Pa evo, Savet za borbu protiv korupcije objavljuje te neke izveštaje, oni rade svoj posao, makar se trude da rade svoj posao, ja ne vidim da se nešto po njihovim izveštajima menja, ne vidim čak ni da, mislim, ja moram da pohvalim rad Saveta za borbu protiv korupcije prošle godine kada smo mi radili te 24 privatizacije, oni su nama izašli u susret i dali nam neku dokumentaciju. Dakle, postoji tu neka volja da se nešto uradi, ali ja zaista ne vidim da kad oni napišu svoje izveštaje da to ima nekakvog odjeka. A oni su ti koji su, mislim, Verica Barać je tako je gurala celu priču borbe protiv korupcije, na koju smo se mi svi ugledali i divili. Tako da ja se stvarno nadam, evo, to su možda dve glavne. Imamo tužiloštvo. Pa, kako da zaboravim zapravo stub naše borbe, odnosno borbe ove države protiv korupcije. Imamo tužiloštva koje su u najvećoj meri ukaljena, odnosno njihov rad je postao sredstvo političkih moćnika. Oni su obezvređeni, oni se bore za svoj položaj, bore se da budu izabrani na način koji je u skladu sa Ustavom. To je sad sve jedna velika priča koju nećemo sad ovo što se bavimo, ali eto, i tužilaštva nam nisu više neko kome možemo da se obratimo i da očekamo da će uvek, ne svaki put, ali kažem uvek da bude zadovoljena pravda. Malo pre ste pomenuli, a MUP, kakva je sa njima situacija? MUP, da. Možemo neku instituciju koja nam zapravo pomaže u radu, tipa poverenik, eto, to je možda jedna jedina. Pa ne, recite nam za MUP, pa onda, to ćemo onda. Pa, Ministarstvo unutrašnjih poslova, ja mislim da ili se prave da mi ne postojimo, ili su zaista do njih ne dopire ta informacija da CINS radi. Koliko to dugo traje? To traje godinama. To traje godinama. Evo sad možda već 3-4 godine. Mislim, sad morala bih pogledam kad je bilo prvi put kad smo mi tražili intervju sa nekim iz MUP-a, pa nam nije odobren, ali sigurno je nekoliko godina prošlo. Mi od njih dobijemo informacije koje oni smatruju da treba da nam daju. Znate, meni kad stigne koverta sa oznakom Ministarstva unutrašnjih poslova i kad vidim da je deblje od jednog papira, dakle, jedan papir znači odbijanje. Vaš zahtev za informacijama odbijen. Više papira znači nešto sam dobila. Ja znam da su u toj koverti nalaze stvari koje oni smatruju da mi možemo da dobijemo, da njih ne ugrožavaju preterano. I sad, s jedne strane, vi morate raditi svoj posao, vi morate tražiti sve, pa šta vam dostavili su. S druge strane, to je čista zloupotreba. Oni imaju podatke koji su nama važni, koji su javnosti važni i oni ne žele da ih daju. Mislim, to je veliki problem. Pritom, oni su centralizovali sistem, sve naše institucije, ali evo, počeo od MUP-a, RGZ, Republički geodetski zavod, oni su centralizovali sistem tako da niko ne sme ništa da uradi bez da se pita Beograd. Kada MUP u Beogradu odluči, odnosno, ajde, vrlo verovatno i gospodin Stefanović, kada odluči da mi možemo dobiti neki podatak, mi ćemo tada ga dobijemo. Mislim, to sve frustrira, to sve onako... I otežava rad i zapravo i nemogući su uslovi za rad. Pa mislim, vi onda morate idete i da tražite na drugi način ta dokumenta. E onda se sad vraćamo unazad kako se ranije radio novinarski posao na ovim prostorima, tako što ste išli pričali sa ljudima, tako što ste od njih tražili dokumentaciju i sve je to sjajno, ali nikada iskaz jedne osobe ne može biti toliko validan i toliko pouzdan kao dokument na kome stoji pečat institucije. To ne bi smelo da se desi. Zato mi gledamo da osim što pričamo sa ljudima koji su jako važni živi izvori na koje se mi oslanjamo, da imamo uvek i dokumenta iz institucija. E sad, nažalost, to je sve ređe. Po našim tekstovima, mislim, se vidi da mi sve više moramo se oslanjamo na neke živi izvore ili na neke dokumenta koje smo dobili na neki drugi način, a ne iz institucije. I pohvalite sada one sa kojima imate dobru saradnju. Da. Pa mislim, znate šta, ja mislim da bi najpre zapravo da pohvalimo kolege. Evo, i vama sada se zahvalim što nam dopuštate da
govorimo o našem radu, o tome čime se mi bavimo, jer to vrlo često, osim na N1, uopšte ne završi do nekog većeg broja gledalaca, odnosno slušalaca, čitalaca. Naše kolege i mi koji sebe podržavamo međusobno i koji podržavamo rad zapravo jedni drugih, i tu su naravno i Birni, i Krik, i Insider, i N1, i svi mediji koji rade svoj posao kako misle da, kako zapravo pajdu nekim standardima novinarstva po kojima i mi, to je najveća podrška. To je najveća podrška. Svi ti građani koji nas negdje prepoznaju i koji, koji nam se obraćaju, mislim, najlepše kad vidite neki komentar ispod vašeg teksta ili teksta vaše kolege na kom piše svaka vam čast. Mislim, često oni dodaju deco, pošto smo mi svi mladi, mlada redakcija, ali kao nema veze. Bitno su oni prepoznali koliki smo mi rad i koliko objektivnosti uneli u taj tekst. Da, istraživačko novinarstvo postoji, vi ste svakako jedan od tih dokaza, pa evo recite nam koliko kolega radi u CINS-u, koliko je vas tamo i da li ste zadovoljni, radite težak posao i ozbiljan posao? Pa, znate šta, kolegama sam zadovoljna, redakcija nam je odlična, malobrojna, ali je odlična i mi sad ćemo da se malo proširimo. Opet, nema dovoljno vremena za sve naše planove, a planovi su ambiciozni, ali ja se nadam da ćemo uskoro dobiti nekoliko kolega, nekoliko novih stažista, neko ko će da uči od nas i da nam pomaže. Šta to znači kada ste rekli da su vam planovi ambiciozni? Pa to znači da mi pokušavamo u isto vreme da se bavimo istraživanjima i da nekako, ajde kažem, guramo medijski sektor u nešto novo. Te naše baze podataka o kojima mi sad govorimo, ta baza funkcionera o kojoj sam pričala, ona je postavljena na jednu platformu GitHub. Na toj platformi to znači da svi koji su zainteresovani da naprave takvu bazu mogu da odu na GitHub i da preuzmu taj kod, to je open source, i mogu da naprave nešto svoje od toga. Mi smo također napravili igricu. Da, igricu često zaboravim, ali ona je, čini mi se, nešto što do sada nije viđeno ovde, napravili smo igricu o javnim nabavkama. To znači da vi ste u ulozi gradskog menadžera, kao prosto, eto, imate neko ime vaše, tamo sad sam zaboravila više koje smo ime odredili, i vi ste gradski menadžer i vi povlačite poteze. Dakle, izgradnja gondole, recimo. Naprimer, izgradnja gondole bi bila, mogla da bude jedan korak. I sad, šta ćete vi raditi? Da li ćete vi uopšte raspisati javnu nabavku? Da li će to biti, znači, otvoreni poziv, tender za dobijanje tog posla? Ili ćete ipak da odlučite da je možda bolje da vi taj posao dodelite nekom svom, pa ćete kliknuti na tu opciju, pa će da vam poraste korumpiranost, pa će da vam poraste tamo ona, mislim, ajde kažem, ima tamo neki javni interes koji vi zapravo branite, on će da se smanji. Znate, mislim, imate neke igrice koja je dosta realna, gde smo upotrebljavali i te neke primere, dobro, gondola je nov primer, ali... Recimo, pretpostavljam da ste za rasvetu. Jeste, da. Novogodišnje rasvete, kolega, i uopšte u radu kolege iz Pištoljke jeste bio predmet naše igrice. I onda su ljudi mogli da prolaze kroz tu igricu i da nekako provjeravaju svoje znanje. Imali smo tamo neke memos, neke kao obaveštenje gde mogu da nauče nešto zapravo u javnim nabavkama i da posle vide da li bi ikada mogli da rade u javnoj službi. Dakle, da li mogu da budu gradski menadžer? Tako je, da. Jer, a to je, mislim, igrice je tako da jako teško preći. A to vam je tako i u realnom životu. Nije lako. Nije. Dobro. Rekli smo koliko vas ima, koliko kolega radi u CINS-u, da. Pa evo nas ima, sad naravno tu su novinari, projekt menadžerka, direktor, ukupno devojka koja nas, pa ajde kažem 10. I 10 vas radi na tako ozbiljnim stvarima, da li ćete nam možda otkriti šta je to o čemu ćete pisati, da, šta je to što ćete sledeće objaviti? Da, pa evo mogu, zapravo ne mogu vam reći detalje, ali mogu sa zadovoljstvom da vam najavim da ćemo narednih, pa evo, mesec dana i manje, imati nekoliko tekstova koji su potpuno, te činjenice su potpuno nepoznate našoj javnosti i bit će veoma zanimljivi, ticaće se i Radio Televizije Srbije, ticaće se rada regulatornog elektronskog, REM-a, odnosno institucije koja
kontroliše elektronske medije, sam se zapetljala, ticaće se uopšte pritiska na medije kroz njihov rad. Pa mislim, evo, čitajte, bit će uskoro tekst. Ali pored toga vi pratite i aktualne dnevno-političke teme. Pa da, na društvenim mrežama i propratite se. I pratite šta kolege pišu u drugim medijima ili na... Pa mislim, pratimo, naravno, čitamo ih. Čitamo ih, da, podržavamo, čitamo, šerujemo, isto kao ovi kolege nas. Često možemo čuti, u Srbiji ne postoji istraživačko novinarstvo, međutim, kako se osjećate kada to čujete? Pa mislim, ja znam da to nije tačno. A zašto to kažu? Pa, to kažu zato što im je lakše, valjda, da to veruju i da ubeđuju građane u to da ne postoji. To kažu zato što smatraju da je svaki naš potez proračunat, da se sve dešava u, evo, da se jedan tekst koji smo objavili pre neki dan, da smo ga objavili baš taj dan zato što, evo, problem na Kosovu. Pa čekajte, stanite. Svi mi radimo svoj posao i živimo bez obzira na problem na Kosovu. To ne znači da smo mi svi kao neki, kao neko lutkarsko pozorište koje kad neko povuče jedan potez, mi uradimo tako. Mislim, prosto imaju to neku iluziju da ko nama diktira tempo i teme kojima se bavimo. Ili, na primjer, možda i nemaju tu iluziju, nego prosto se prave blesavi da mi radimo časno svoj posao i tako im je lakše. Mislim, očigledno da to nije tačno, evo, koliko medija smo samo danas spomenuli koji se bave istraživačkim novinarstvom bez obzira na sve događaje. I mesecima treba, recimo, da se jedna vaša priča obradi mesecima rada. Meseci rada su uloženi u svaku od njih. Međutim, kako se osjećate ili šta kažete kada pročitate neki tekst u novinama gde od samog teksta vi zapravo vidite samo naslov i fotografiju? Da, to je problem. Teksta nigde. Teksta nigde, da. To je problem sa velikim delom dnevnih medija, što ako niste pažljiv čitalac, a danas malo ko ima vremena da bude pažljiv čitalac, vi zapravo ćete, iako niste medijski opismenjeni, vi ćete teško uočiti da je tekst šupalj, a vrlo često je šupalj. Dakle, dokaza nigde, izvora koji može imenom, prezimenom, funkcijom nigde, sa nekim imenovani izvori, izvori bliski ovom i onom, mislim, prosto evo, mogu da kažem da bi ljudi morali da čitaju više od naslova i podnaslova. Morali bi da pročitaju i vest ukoliko nisu sigurni da je taj medij kredibilan. Često se pojedini mediji koriste onom fotografije, pa sad mi treba da verujemo da to što su oni stavili na toj slici, da je to zaista tako. Pa smo recimo imali, baš smo juče komentarisali fotografiju sata Vuka Jeremića, gde je u nekom od novina napisano da on košta 15.000 evra, što naravno demantovao kod nas u emisiji i rekao da je reč o nekoliko stotina. Međutim, da li je to, šta je to? Da li je to manipulacija? Znate šta, nije pitanje koliko košta sat Vuka Jeremić ili bilo čiji sat, koliko košta ova moja bluza koju sad imam na sebi. Nije to što nije problem. Čak nije ni kriminal biti bogat. Mislim, mora se postaviti pitanje odakle vama taj novac? Odakle meni novac da kupim ovu bluzu? Odakle novac Vuka Jeremića? Dobro, mislim, se razumemo to sad. Konkretno se misli da je on već strani plaćenik i tako dalje. Tako da tu je već... Ok, ali ako dokažu da je taj novac, ali zaista dokažu ovo... Ti neki epiteti koje vlast dodeljuje svima nama i opozicijanim tim nekim liderima. I vi ste također strani plaćenici. Da, i mi smo strani plaćenici, da. Mislim, eto, šta da radim? To što mi želimo da radimo i to što mi uspešno radimo, ova država retko prepoznaje. Podsjeti se nas još jednom, sve naše gledalce, da kada čitaju jedan tekst, šta sve jedan kvalitetan, dobar, sadržajan tekst mora da sadrži, odnosno na koje novinarske pitanje mora da odgovori? Pa mora pre svega da sadrži činjenice, da bude potkrepljen dokumentacijom, da bude potkrepljen ili verifikovanim izvorima, znači da imamo nekoliko izvora koji tvrde jednu stvar, mora da odgovori na pitanje zašto je to problem. To često novinari često ne vide. To je glavno pitanje. Dakle, ok, imamo onih ko je uradio, šta je uradio, gde je to uradio, kada i tako dalje, ali mi moramo da odgovorimo zašto je to problem.
da li to nije u skladu sa zakonom? Da li time prekršen zakon? Mada da se razumemo, mi to ne govorimo da je prekršen zakon, to govori sud, ali možemo da ukažemo na to da potencijalno jest. Da li je to samo nemoralno? Da li je to samo nevaspitano? Pošto sam čitala razne neke komentare, za Boga, šta se dobacuju policiji, kako su nevaspitani? Pa čekajte, stani. Mislim, je li to okej? Okay. Čovjek je nevaspitan, jel mi treba njega zbog toga da ovo strpamo u zatvor? Mislim, moraju da postoje nekakvi standardi. Zašto vi objavljujete priču? E, kad odgovorite na to pitanje, šta ja imam od ovoga, nemam ništa, ovo je dobra priča, zašto je ovo dobra priča, šta mi ovim otkrivamo i šta novo nudimo, to je dobra priča. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiju Uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, čuli ste urednicu Milicu Šarić, Centra za istraživačko novinarstvo. Vidimo se i sutra u 10 sati u emisiji Uz jutarnju kafu. Ostanite uz nas.